Svaka šansa i najbolja prilika. Ali ono što svaku šansu ipak čini mogućom je svakako nada. I znate već kako to posle ide. Gde ima nade, ima i volje, a kad ima volje, ima i načina. Pa i kad pomislim da su sve šanse propuštene, setim se da postoji jedna koja me uvek čeka. I znam da nisam sama. A dobro, kad sedimo već ovde, nije baš šansa počinjala tako, Ratko. I to ime stvarno ima zanimljivu istoriju. Pa počela je kao posljednja šansa. Pa opet i to je bilo, kad kažem posljednja šansa, opet iza toga stoji nada i mogućnost. Da se još neko veče, još neko vreme provede posle bilo čega. Evo, klumci su posle pozorišnih predstava dolazili, ne znam, neki drugi ljudi posle nekih njihovih drugih aktivnosti i tako dalje. Ali uvek je, znači, to je bila ta, upravo ta mogućnost da se još negde malo posedi, zabavi, druži i tako dalje. To je to. Sad kad iz ove perspektive čovjek pogleda, kad je to? Sećate li se prvog dana? Pa to je počelo se negde sam, ne sam se bukvalno vašeg prvog dana. Vašeg prvog dana ulaska u šansu, bilo kako, kao upravnika ili kao... Ali to je bilo pre posljednje šanse, kada je bio Taš kafe. Taš kafe. To je već 69. godina. Mislim, to je dosta davno bilo i to je bio Taš kafe, neki 40 kvadrata tu koji je postao. Ja nje radio, to je Bogdan Tirnanić dobro opisivao svojim onim kolumnama Beograd za početnike. Aha. On je napisao to neke dosta lepe tih opise i mislog perioda. Znači, od tog Taš kafea kasnije, negde 71. godine, pojavila se posljednja šansa. Da. To je neki period. A zašto je posljednja šansa postala samo šansa? Mislim, kad je šansa... Pa, bila je jedno kraće vreme samo šansa zbog toga što nije radila celu noć. Što je prekinut taj celodnevni rad 24 sata i tako da. I onda je bila samo šansa. Međutim, s obzirom su gosti dolazili i stalno pitali zašto više nije posljednja šansa, ona je sada opet posljednja. Zato ćemo sada da pričamo o svim šansama pa i o posljednjoj. Da osvežimo ta sećanja. Bane, šta je šansa, šta je posljednja šansa? Prvo, moram da kažem da sam ja ovde slučajno silom prilika ostao dužan. Sad sam se setio, kad si mi zvala za ovo, onda sam se setio da... To je bilo izmišljeno kao što si. Da, bili smo ovde i nešto smo i klopali čak u šansi tamo. Jedan moj prijatelj, dva prijatelja i neke dve, tri devojke divne, sve to i mi sedjeli s tu. Sedjeli onda taj moj prijatelj, koji inače je bio glavni za izmišljanje svega. Kaže, e sad, devojki, vi polako idite, mi ćemo da vas stignemo. I on gleda, ne znam zašto, kaže to. I on je polako krenu, a on kaže, e, sad, samo brzo moramo, brzo. Čekaj da platimo. Ma ne, zbog toga idemo brzo. Zbog toga idemo brzo. Ne, možemo se brukati pred njima. Ja za njim i odosmo. Pa kažem, mislim, normalno više. To je do duše bilo kad sam bio vrlo mlad, tako da nisu znali ko sam. Sasvim mi nije važno, nisam ni bio ništa. I tako smo mi. I celog života nosim to da sam ostao dužan. Ali stvarno, jel se šansi duguje? Pitate da li se duguje nešto. Šansa se duguje kao što roditelj duguje svome detetu. Aha. Morate uzeti u obzir da je šansa dete Tašmajdana. Tašmajdan dete Beograda. A čitav Beograd opet kad prilazi Tašmajdan, on nesvesno doživljava jednu transformaciju koja u stvari znači šta? Da se prilazeći Tašmajdanu vi dolazite praktički do jedne plaže. Plaže Panonskog mora. Pogledajte, vi odavde imate pogled koji puca na Panoni. Tu je nekad bilo more. To se zaboravlja, malo ističe. To treba uzeti u obzir. U šansi ljudi prosto doživljavaju neku transformaciju u razgovor. Pričaju slobodnije, dogovaraju se slobodnije. I moram reći, dogovori su trajniji. Da. Šta da? Trajniji su dogovori. Dogovori su trajniji. Kad se nešto ovde dogovori, ovde prosto drveće čuva tajnu. Znači, tu nema dalje, nisam mislio, nisam hteo. To jeste što jeste. Upravo je Nikola.
Treba uzeti u obzir tu malo savremeniju stranu gledanja. Znači, ja poštujem prošlost, istoriju, tašmajdan, sve to u redu. Ali šansa je čudo koje traje. Bravo. Da. Iako je na groblju. To je duh šanse. Tako je. Ako uzmemo u obzir eto, da su to neki, ono, neke slike prošlosti, to daje živost, daje dubinu, daje na neki način ipak taj duh koji se priča o šansi. Da. Nikola kao pjesnik. Pa ne, Nikola je stvarno pesnik. Tako je, da, da. To su reči, reči. Poezija je danas ono što se kaže izraz koji ostaje sakriven u čoveku jer ne stiže da se izrazi, ne stiže od raznih mogućnosti, nemogućnosti da dođe sebi. I poezija je jedno čudo koje se izražava u rečima i koje se ozbiljnije shvata. Ali sam ja u stvari htjela te pitam, pošto si ti u nezahvalnoj situaciji sada, ovo su sve gosti. Ja sam vrlo zahvalna situacija, ja sam ponosan u ovoj situaciji. Ali nisi čuo pitanje? Pa, inače se trudim da odgovorim što znam. Ali je zanimljivo, čuli smo tu se završavaju romani, ovde se šapuću. I počinju. Da, počinju, ovde se govore, očigledno prave dogovori koji dugo traju. I lijepo se šuti, isto se ovdje lijepo šuti. Da, da. Gleda u oči. I ono što vas zanima, šta je u stvari najuspešniji konobar? Koji ne čuje ništa. A kad se kaže šansa, Bane, inače u životu, može li da se ova šansa nekako, kako da kažem, da se uporedi sa životnom šansom? Znaš šta, mi možemo da pričamo sada o šansama. Svašta o kako je nekad bilo poslednje šanse i tako. Možemo pričamo o bajke, mogu bi i da lažem. Koliko god hoću. Koliko god hoću, zato što sam retki svedok. Moram da ti kažem da bi malo povezali sa sadašnjom situacijom. Sad je laž postala jako legitimna stvar. I to ne više u šansi. Mogu u šansi nekada ono pa neko počne da laže. Pa, ne, u šansi pa možda pravi, još ima šanse za istinu sad pa u ovim godinama. Pravi celu svoju priču od toga. A sada na televiziji imate. Imate u 24 sata kada jedan profesor univerziteta, rektor, izrekne, neću da ulazim uopšte šta je istina, a znam šta je laž. Pošto jednog dana rekao jedno, a sutra da na drugoj televiziji rekao drugo potpuno. A šta je rekao? Taj rektor. A rekao je nešto, ovo je sad model, ovo što je sad vrlo in, oko palme, ovo sve što je bilo, i da joj jeste ili nije, ja ne znam. Ali on je rekao jedno da je bio gledao, a onda je sutra dan rekao, e, nije, ono sam se šalio juče što sam rekao da... Tako da je laž potpuno legitimna stvar, ozbiljna. Pa čekaj, onda što pričamo, imali za šanse, imali za istinu šanse? Pa sve teže i teže sada. Sad je istina ono što se pojavi na televiziji. I to ozbiljno, mislim, neizbiljnije. Evo recimo, ja recimo sad imam brown cipele i znam da su brown, a onaj mi sa televizije kaže, nije tačno, imaš crne cipele. Čekaj, kaže, imam brown cipele. Ne, to su crne. I što neko kaže, nekom se prevrne stomak od toga, a neko oćuti. I kaže, jeste u pravosti. Pravosti, ovo su crne. A ja sad ne mogu da se ne vratim u ona vremena. Iako bi ti možda mogu da lažeš, to je sve u redu, ali prosto već kad postoje neka vremena, onda šta se desilo? Koju to šansu nismo iskoristili ili smo propustili pa smo evo postali to što smo postali? Ajde, ali to pričanje o tim nekadašnjim vremenima uvijek se svodi na to kod maturnih ljudi. Da u naše vreme bilo sve mnogo lepše. Pa evo nije, imaš priliku da nam kažeš kako je bilo u to vreme. Nije, bilo je divno. Naravno da smo bili mnogo mlađi, tako bolje. A se lagalo? Pa dobro, normalno. Pa ne bumbar je lagao roditelji, tako da. To je bilo nešto drugo, to su bile neke, možda je bilo naravno laži, ali neke bele laži, ono, da bi bilo malo lepši život. Laž neka, laka laž, mora olakšava život, na kraju krajeva. Ali sad ove laži su strašno, nam uništavaju život. O tome ima velike razlike. Ali ajde da pričamo sad malo i o tim životnim šansama. Ovo kad kažemo da je poslednje ili nije, mislim, ajde da pričamo malo o tome šta nam je kao društvo, šta nam je šansa poslednja, imamo li je uopšte, kao državi, kao narodu i pojedinačno. Je li teško ovo? Pa nije teško. Jel su ovo teške teme? Ne, nisu. Pa nije teško, zašto? Mislim da imamo šanse, apsolutno. Treba verovati. Nema razloga da ih nemamo. Samo se treba potruditi. Pa čekajte, kako vi sad meni govorite o vašoj šansi? Kako da ne? Jeste vi shvatili, jel biste mogli da... Jel možete bez šanse? Bez ove šanse? Mogu, zašto da ne mogu? Mislim, u principu mogu.
Mogu bez svega, nije to problem, ali to postoje drugi razlozi kada se borim za ovu šansu. Mislim, postoje razlozi zašto je to tako. Zašto se borite za šansu? To je dugačka sad priča, mislim da bi ušao u pojedinosti i tako dalje. Dobro, koliko dugo traje? Zato što mi je stalo do te šanse. Stalo mi je do te šanse i postoje razlozi zašto se baš borim za nju i tako dalje. Ali sad na stranu ovu šansu, mislim da generalno kada govorimo uopšte o šansama, mislim da zaista imamo šanse u svemu. Mm-hmm. Takav je narod. A šta smo propustili? Propustili smo jako puno. Jako puno smo propustili za zadnjih 30 godina, mislim. Da smo jako puno propustili ove šanse i prilika i svega da nešto učinimo da bude drugačije. Da, ne, šta smo propustili? Sad, to je već... E sad, ako hoćeš, onda idemo u mnogo teške teme. Da, stvarno. To je sad. Da li su prave šanse za ove mlade ljude ovde? Za mlade majke i male bebe jeste ovo divno mesto. Ili su šanse ovim ljudima koji su otišli svi u Nemačku ili negde gde imaju stvarno bolju šansu za život. A mi stalno zatvaramo oči pred tim. Ne postoji to. To nije tačno. Kako nije tačno? Tačno je. Da li ću uopšte da ostane? Ja do duše neću biti prisutan to. Potpuno opravdano neću biti prisutan tome, ali uskoro u Srbiji neće biti uopšte stanovništvo. Vrlo skoro. 100 godina je strašno malo. Mali period, ali to će se desiti, sigurno. A onda kad počnu se vraćaju ovi neverovatni dugovi koje pravimo, to ne deca. Možda će pobeći koji tišti za pobeći. Ja imam troje unučadi, oni će da vraćaju to sa teškim grcanjem. A ima li neka tako šansa koju to... si ti lično propustio? Recimo, mogao si pa se lično propustio? Nema. A kad bi tako razmišljao i to pričao, onda bi bilo to... Uh-huh. Nema šansa. Sve sam iskoristio. Društvo? Pa mislim da moramo da se suprotstavimo. To smo propustili kad to pričam. Primitivizam. Za mene svaka opozicija koja se suprotstavlja primitivizmu. Od ulice do politike, do svega, do SNAF-a, do ne znam čega. Dakle, ja volim ovaj grad, živim tu, dolazim se kod braće kao klinac, dakle, živim preko 50 godina. Beograd nikad nije bio primitivan. Nikad. Nikad nije bila ta navala od kostima, kad vidite, od ponašanja na ulici, ponašanja u prevozu, u taksiju, na utakmici, svuda. Prevladao je primitivizam. Mm-hmm. Onog trenutka, kad je lepa Brena postala evergreen, Beograd je u velikoj opasnosti. I to se prihvata, pa se prave emisije i tako neke emisije, ona sad pa... Ja sam čuo jedan dan, jedino taj program slušao na drugi program Radio Beograda. Dakle, Bole Milošević je u Prokuplju negdje živio. I svirao je saksofon na nekoj priredbi. I čuo ga je čuveni Carvac koji vode ovaj orkestar u Beogradu. Misliš na Boke Milošević? Ma Boke, a što sam rekao? Klarinet. Klarinet, izvinjam se, bravo. Dobro, da budemo... Pa ne, da, budemo da odmah ovo ovaj ispravimo. Klarinet i to sjajno. Precizno, da. I on je pozvao konobara, Nikolinog nekog kolegu, i rekao, molim te, pozove nekog dečka. Ovaj kaže, ovaj došao. Valjda ga je prepoznao, drhti. Kaže, kad dođeš na studiju u Beogradu, dođi kod mene u Radio Beograd. Primljen si u orkestar Radio Beograd. Dakle, nema veza. Samo po daru. Dakle, dar otvara sva vrata. Mm-hmm. Tako je došao Partizan Miloš Milutinović, poslovni najbolji igrač Repsa. E, kad bude, možemo javi da ne budemo privatno dobro. Ali ja moram da priznam, jeste vi dobar novinar ili niste? A ovdje nema. Ovdje je Cveja dobar glumac. On i ja se posveđam u salonu. Ujutro za mene on nije dobar glumac. E, pošto vlada to... Nisi mi to rekao. Dobro, evo sad ti kažem. Imamo sad, bit će ovaj trenutak istine. Šanse da. Samo onako, pričamo kao šanse, a u stvari tek nam stiže tema. A tek ovdje ima, na primjer, ovdje sjedi jedno od otmjeno građansko društvo, neke gospođe koje su od osnovne škole, od prvog osnovne zajednice. Otmjene teme. Četiri od njih, a da kažem, uslovno je to sve građansko društvo, su za Vučića. Ne možete da vjerujete, kapirate? Ako mi da onih 60 eura, 100 eura, glasit ću. I ima ovih vatrnih koji su naravno protiv. Da, ali... I kad vi čujete od nekoga, ajde Rado, kandiduj se ti, ja ću glasiti za tebe, znači on je za vlast. Mm-hmm. Jer ne, ili nemaju m***a
da ili samo da ne bude gore. A gore ne može da bude. Ali ja nikad, ja sam uličar i fajter, ne mogu da priznajem kao nikad neće biti, pa naravno da će biti bolje. Dakle, dovidim ja da smo mi na pravo mesto, znači o šansi uvek imamo šta da pričamo. A vidim, kad smo rekli da ovde dolazi stvarno ta fina gospoda, tako je, uvek izgleda, a i mi smo ovde godinama. Kad pitate ljude šta smo propustili, da, šta smo propustili? Nismo ništa propustili. Sve smo doživjeli, sve smo videli. Ovo je čudo, čudo jedno, ja se prečesto pozivam na čuda, ali vreme čuda jeste. Znači, ovo što se dešava u našem životnom veku je nešto neopisivo. Nekad će se to izučavati, nekad će se proučavati, nekad će naša deca to pogledati o čemu se tu radilo da ne bi napravili iste greške. A nada koja postoji, nada jeste u čemu? U deci. U deci koju treba edukovati od obdaništa. Da ta jedna generacija izraste zdrava. Da postane, eto, što je moguće oslobođenija tehnike, nekih stereotipa danas koji vladaju u ponašanju, koji su jako loši. Ali mi smo krivi i mislim da smo mi dužni da podnesemo i žrtvu za to. Tako da vam kažem, ove šanse nikad nije prokockana. Znači, šanse je prosto jedno mesto koje samo imenom simbolizuje ono što, kažem opet, ovde je duhovno čvorište Beograda. Ljudi to zaboravljaju. Ovde su nekada, pomenuli smo groblje, ovde su zaista spaljene mošti Svetog Save i to ne znači danas ništa, ali znači puno u tom nekom duhovnom smislu, zato što ovde što se desi odjekne u gradu. I zašto ne bi ovde nekad odjeknula neka lepa vest koja bi u nekom budućem trenutku značila, eto, za 30 godina promenili smo situaciju. Efekat leptir. Kako efekat? Leptir. A, leptir? Da. Pa da. Ivane, ozbiljno sluša sve ovo vreme dok si ti govorio. Ja učim dok god sam živio. Ali ovde je zanimljivo da je baš samo na ovom mestu postoji jedan istorijski dokument. Jel to pokazuje uopšte nas i naš odnos prema nečemu, prema tradiciji, prema prošlosti? Pa evo, čujem da grad, sad koliko sam i čitao, da imaju namere da postavu ta Šmajdanu još jedno obeležje. A ovo obeležje je stvarno ovde 30 i nešto godine. I čak nije ni poznato da se to nalazi, Hati Šerif. Da. Kažem, nije ni poznato da se nalazi, evo, tu je 30 godina. Jer tu isto ima neke simbolike. Hati Šerif je bio veoma značajan dokument i jeste i dan danas u istoriji srpskog naroda. Jel nam to ipak ta sloboda nije bila previše toliko važna? Ili nismo umeli previše da je cenimo? Pa ne znam, evo upravo ovo što Nikola kaže, to je, lokacijski je to vezano, možda ima sa time veze. Da, možda taj duh je negde tih. Ali da, jedino taj duh, to što je... Predaka. To je to, da. Jeli smo umeli, Bane, da cenimo tu slobodu? Pa sad kad je sve manje i manje, onda naravno da nismo umeli. Sad je više cenimo. Ali ima veze, misli, sloboda. Sloboda je da čovjek može da živi normalno, da se ne plaši ničega. Sad je... Ovo vreme, ako zazirete, doći neko da vas nekom gozenom štanglom, može Bože da priča kogu god hoće, da je on fajter i da je on uličar, kada ga neko klepi o sleđa. A klepit ću ga ja. Nećeš tići. Nećeš tići. Nema više. Ja mislim da su ljudi stalno u nekom strahu i oni koji ne priznaju ovi fajteri. I oni su u strahu, sigurno, ozbiljno. Ja sam u strahu od samog sebe. Zašto? I to je strah. Pa normalno. Pa u strahu sam od rođenja, od sna, od nečega, ali strah se pobjedi. Strahu gledaš u oči i pobjediš. Ali još nešto moram da pitam, već kad pričamo o tom strahu. Jeste Šapuće, mislim, je se moglo znati po tome koliko se često i kad Šapuće i gde Šapuće, kakva je situacija u društvu? Šta se Šapuće? Šapuću se pogrešne stvari danas. Šapuću se osjećanja. Da. Ljudi se stide dok pričaju emotivno, dok pričaju nekom o ljubavi, dok razgovaraju čak i momak i devojka. Ja prosto nekad ne mogu da ne čujem. Kad kaže volim te, to je jako tiho. Kad se raspravljaju, kad uđu u priču, to je previše bučno. Znači, mislim da je samo poenta da se Šapuću neke druge stvari, a ove bitne, da se malo glasnije kažu. Počela sam da razmišljam o tome s kojom pažnju ću morati da pročitam svaki stih ovde napisan. Ko zna šta je između redova, Nikola? Između redova su pesmi i naslovi pesama. Jer ono što su dojeni naši rekli, sve je u naslovu, sve je u nastupu. Kad neko nešto kaže,
onda se očekuje nešto dalje od njega. To sam ja primenio u svom stvaralaštvu. Prvo naslov, pa onda tema. A šta je između redova, Ratko? Ovih dana, pa ne, uopšte ovako koliko već je neko vreme od kako se bije bitka za šansu, ima li nešto između redova? Pa ne znam stvarno što bih vam rekao na to mesto. Nema ništa između redova? Ništa. Kod vas nema ništa između redova? Pa evo između redova, ja ću biti malo nepristojan. Ratko je tu na meti nekih primitivaca koji su bacili šapu, misle da mogu da drže ovo mjesto koje relativno dobro radi, odnosno dobro radi, vole ljudi tu da dolaze i sad oni misle, pa ne mogu ja sad da mislim da ću da izađem na scenu, gledao sam hiljadu predstava, da mogu odmah da igram. Mogu, nijem ulogu. Ali oni misle da bi ovo dobro vodili. Zato što je to dobro mjesto, unos. Znači, za tri dana možeš da postaneš, da dobro vodiš na sve. E, pa ne može. Čekaj, moram tebe sad, Vane, da pitam ovaj. Mislim, jeste ono glupo i klasično pitanje, ali i znam da je neko pričao o tome šta bi sve bio Bane Bumbar jednog dana i to sad nije ni važno. Ali da li bi uopšte postojao Bane Bumbar i sve ono što se dešavalo da nije bilo ta Šmajdana i Šanse? Pa postoje bi. Naravno, bilo bi neko drugo mesto. Nije to važno. Pa ne, mislim, je li to ta neka priča koja se stalo te neke... Da, ta neka, kako da kažem, fama. S druge strane, to je zanimljivo, zato što sam mislio o tobro, to je ovdje, svi znamo šta je Kalemegdan i one igranke na Zvezdino, mi znamo šta je Klizanje i Peta Beogradska, moja i naša gimnazija, i Šansa, naravno, i Madera, tamo kad dođete sa ključevima koje vrtite ovako i kažete, mi smo tu sa kolima. Ali ja sam mislio to, neće mi dobro proći ta serija u, recimo, u Ljubljani ili u Zagrebu, otkud oni znaju tačno šta je gde. Međutim, taj isto je prošao sjajno, zato što oni imaju svoj Tivoli, imaju svoj neko drugo mesto. Imaju Jugoslavije, Jugoslavije. Da, Jugoslavije. Zato što je ta atmosfera u stvari bila... Ozbiljna država Jugoslavija. Na kraju se ipak kod nekih ljudi, kod svih s kojima se ja družim, svodi na to je tu žal za Jugoslavijom. Da, i tolike godine posle svega. Šta da radimo? Jel žalite vi? Kako da ne, ja pogotovo, zato što je to, opet se vraćamo u taj period i mladosti i relativno bezbrižnog života i to potpuno normalno. Jel vam pomogao i Bane Bumbar? Kako da ne? Ne samo kao gost koji je ostao dužan, nego mislim u toj priči. A sad ovo što sam priznao, da? Sad gotovo, vidi, sad je gotovo. To je prepoznatljiva, priča, znate, to što Bane Bumbar i uopšte cijela ta ekipa, to je priča tog vremena. A sada... Mislim, ona je zato i bila popularna, zato što... Jednostavno zato što je to tako sviđa. Je to pomoglo i Šansi ili kako pomoglo ta Šmajdanu i svemu onome što... Kako da ne, pa i dan danas to, pa i to su generacije. Pa i svi oni, hvala Bogu, pa Peta Beogradska tu je. Da. Ovo što kažu, njihova kuća i pravni fakultet i ne znam ja sad tu nis tih. Pa upravo ono se vraćamo i na odrastanje i na te periode i tako dalje, to je... Nikola, dan koji bili prosto veče ili događaj koji bi mogao onako da... stoji u glavi, vezano za Šansu. Dan, pa kad sam došao u Šansu. U vrlo živom sećanju, tako da to je ono što sam i napomenuo. Duh Šanse je mesto. Mesto koje treba sačuvati za buduće pokolenja i zato je poenta da gosan Ratko sačuva mesto i sačuva duh. Jer nije sve jedno da li će se komercijalizovati, da li će se industrijalizovati ili šta god već sa ovim mestom uraditi, a dovoljno je pustiti drvo da raste. Dovoljno je pustiti ruže na ogradi. To je duh. Tako da, eto, ono što se kaže, nije za kraj, nego za početak. Zato ne odustajte. Uvek ima šanse.